mali budžet, Irma. Mali budžet, Irma. Irma, kako se zove i ti, si mi žena koja... Si mi, brate, ne znam, nekad si mi simpatična, nekad si mi iritantna. Toliko da ja ne znam, tvoja, ti si utripovala da ti moraš ovde po svaku cenu da komentarišeš svaku stavku koja postoji. To mi je malo onako loše kod tebe. Jednostavno ti komentarišeš svaku temu, ali sama sa sobom. Ti komentarišeš sama sa sobom, svađaš se sama sa sobom. Ne znam što. Jebem u mater kako dva dana, Irma, ne možeš da budeš, da sjediš i da ćutiš, pa onda da kažeš, ajde ja ću nešto... Ti se, druž... Pa ti se umješaš u svaku moguću temu, ti imaš i sad govoriš... Nije tato. Pa jeste, Irma. Nije, nije, majke. I onda nije, kažeš... Nije. To je bila na početku. Šta si htjela da kažeš, ona da, kaže, nije. Ma znam Milan. Znaš kao, znam Milan. Mislim... Da, da, dobro što ja kažem. E, pa to, onaj kome ali mi ne znamo. Kome sam govorila. Mi ne znamo, Irma. Ja znam da ti u sebi mi, znaš šta ti hoće da kažeš, ali mi ne znamo. Ja jer ti, kažem, ti se svađaš u tri teme. Ti tri teme se svađaš u jednom. Ti, znači, slušaš jednu temu, a vamo se svađa i ti uleće sa svih strana. I znači, sve živo komentari, sve živo imaš. Znači. Irma dođe kad... E, sad ću ja da kažem. I onda ustane, ja sam prva, naš, sad ću da kažem. Bolje ti da... Ja sam to rekao, ja. Da, ja sam, kaže, to rekao. Bolje ti je da budeš, da jednom nedeljno nešto kažeš kako valja, nego svaki dan da se ponavljaš u krug. Moja svaka valja, vjeruj. Ko zna reći. Evo, čuo sam, kaže, Irma, kad je trebalo ovde, može samo malo. Mića ne zna za ovu priču. Izvini, mensore, kaže, tamo, kaže, kad je bilo ono, na Lekarskom, Đedović, slušaj ovo, na Lekarskom je bilo slikanje novinari ispred, ispred ove bolnice i ovaj... Ljudi, piše malo! Slikanje za drugara, a Irma stala ovako kao, nemoj da me slika, kaže, ja sam iznenađenje u realitiju. Pa to su meni rekli, pa dobro. A to su meni rekli. Alo, kao, idioti, nemoj da me slikate. Ne kaže, ne sme kaže da se zna da ulazim. Jao, Irma je bog. Vidi, Irma, koliko si mi nekad, ti si meni nekad i simpatična, veruj mi. Majke mi. Da, života mi. Koj, da majke mi moja. Je li tako bilo, Irma? Janiše, ti si zaboravio da si ispred produkcije tu momci koji su bili prišli i rekli novinarima da ja ne smijem davati izjavu. I tako je i bilo. To što ti sad želiš da se sprdaš, to tim, to je okej. Ko mi je to rekao? Da, rekli su ljudi koji su tu bili i to je rečeno. Da, to je, ko je rekao? Jesi ti rekla? Irma, postoji klip gde ti stojiš ovako okrenuta leđima, novinarima, pušiš cigaretu i nećeš uopšte da pričaš. Kao, alo, alo. A meni je rečeno da ne smijem da dajem izjave. Ti si dala izjavu. Nisam. Jesi, Boga mi jesi. U Pinku da. Ne, i dala si dala. Ne, nisam majke mi. Jesi, Boga. Ne, majke mi. Majke mi nisam. Nije uopšte. Ne. Daj mi jedan srednji budžet. Ja ti kažem da nije do mene bilo. A dobro, ajde. Ajde da završim ovo. Pravo se. Može samo malo, evo, srednji budžet. Srednji budžet ide... Srednji budžet ide... Može samo da završimo ovo, evo imamo još 40 minuta. Evo, srednji budžet ide Mihiću. Mihić je meni dao isto srednji budžet. Mihić je bio jako dobar sa Belim. Stefane, ne mogu da ti dam bilo koji drugi budžet, jer imam ovaj... i neke druge ljude koje više znam za veliki budžet. Što s tebe tiče, Stefane, ti mi isto nisi definisan. To sam ti već rekao, da ovaj, nisi mi, ne znam, nedefinisan si mi totalno, da se ti, da ideš kroz reality, kroz tu neku priču, da ispadaš kao, gdje ti žrtva sunce, ti jebem, kao napada me njih šest, a on ima svašta kaže, njega kao napada šest. Da, jebeš jako... Jako kvarno vrijeđaš. Neverovatno koliko vrijeđaš, bez ikakvog razloga. Na primjer, ti Đoleta vrijeđaš. Kakav Đole, druže, ti kao da namjerno tražiš
ovaj tim njega da uzmeš da vjeđaš i samo sam sebe ponižavaš tu i pada, ispadaš budala. Odmah da ti kaže, ozbiljna budala. Bog mene ostaje budali. Da, ovaj, mislim da si ti totalno druga priča od tih pravljenja žrtve i kroz te glupe teme u pola pet da se sprdaju s tobom, da ti prođeš tako razrijaviti, ja bi te prije stavio neko drugo mjesto, a ti znaš koje mjesto u ovom projektu. Tako da, Stefan, eto, bio si jako dobar i sa Belim. Sa mnom, ja te doživljavam kao osobu koja za mene nije uopšte bezopasan si, razumiješ šta ti kažem? I kad se posadjam s tobom, meni je smiješno. Uopšte mi nisi da se s tobom znam pravo svađati, ako ćeš iskreno. Koliko imam još malih? Posle, Stef. Šest malih budžeta još. Pet malih i ovdje jedan šest. Daj mi još dva mala i srednji. Koliko imam još srednjih? Tri i... Pet velikih, tri srednji. Evo, nemam još mnogo. Ajde, ovo... Anđela, za tebe ide srednji budžet. Hvala, ja mi se iznenadila sam se iskreno. Okej, eto, iznenadila se nekome. Ti i Magdalena ste zajedno u budžetu. Ne, ja sam... Ti si samo u budžetu, njih dve su zajedno u budžetu, je li tako? Da, ti si dobila mali, ona će dobiti... Malo veći. Da, malo veći. Eto, Anđela, od tebi... Na početku realitija si mi bila iritantna da je to bilo strašno. Stvarno, znači, baš si mi bila ono... Nisam mogao da te smislim, iskreno, ali eto... Čovjek se ovaj... Sad si okej, djevojka prema meni i... Ne znam šta ti kažem, Anđela. Nemam šta da ti kažem, da ti zameni bilo šta. Drago mi da si tu ovaj... Sa mnom imamo dobar odnos u posljednje vrijeme. I da si tu isto, misli da si dalje jako zaljubljen u Mateju i da ti bi jedina osoba u realitiju sa kojom bi ti bila je Mateja. To je jedina muška osoba ovdje trenutno, da je to on i da su vaši, to je da su njegovi za tebe. Ne znam šta se dešava Mateju, ja sam ga u jednom trenutku i razumio jer nismo se našli ja i on u onome što bi njemu odgovaralo. Sto puta smo rekli da ne možeš da veruješ neke situacije koje ti imaš, kako neke stvari, na šta odreaguješ. Janjoš, upišao se, znaš. Kako odreaguješ, zna Mateja otprilike da imaš te neke stvari koje su iritantne i sve, ali šta da vam kažem, nisam ja Matiča da vas spajam. Mnogo smo bolje posle vremena. Da vas spajam. Vi ste za mene najbolji ovdje par bi bili, jedan od najljepših parova. I jedan od pravih reality veza ovdje, da kažeš onako, simpatičnih veza. Radim na tome. Anđe je top. Danas sam izbacali spavno. I mene su isto isto. Ovaj, mali budžet... Ništa. Mali budžet... Mali budžet, Martina, žao mi je Martina, ali situacija je taka, hvala ti na dva budžeta, srednja, jednostavno. Eto Martina, ja i ti isto ne provodimo vrijeme ovdje, ne družimo se, nemamo neke veće kontakte, nemamo veće druženje, stvarno ne mogu Martina, imam još, ne znam kako ću mi podijeliti još četiri mala budžeta, uopšte nemam predstavu. Tako da mi je jako teško podijeliti četiri mala budžeta još koja imam. Šta radi? Ajde, nastavite vi svoj. Ali ću vidjeti sad kako ću da im sastavim. Jednostavno sam rekao da će na početku doći do neko. Ali kad bolje razmislim, sve mi je normalno ovo. Šta je bre, Bilder bre? Martina, Žao mi je, ali preslatka si, jedna si od ljepših djevojaka ovdje i nemam šta drugo da ti kažem. Bože. Stani,
stan. Eto kako zna se osobe. Ljudi, se deru. Smo vođe bili. Jesu svi ovdje za stol? Se deru. Krišto. Dva mala, čekaj, imam još znači četiri mala da podijeli i ja ću uzeti mali. Da. Evo ja ću uzeti mali. Veliki budžet ide za Mikija. Evo za Mikija, ja i Miki ove godine nikad bolji odnos nismo imali. U prvoj sezoni je bilo, ja i on smo u prvoj sezoni imali svađa i nesporazuma, jedan drugog smo u nekim situacijama krenuli smo da smo bili dobri. Posle smo imali situacije gdje smo imali da sam u ja u nekim situacijama i zamerio neke stvari. Ali ove godine ja i Miki do sad imamo najbolji odnos do sada u realitiju. Tako da njemu dajem veliki, sa njim sam jedan od najbližih ovde i njemu dajem veliki budžet. Ne mogu da pričam o njemu kad nije ni tu. Više ne mogu. Fran je s Matejom u budžetu, jel? Ne. Sam, jel? Da. Marijana, tebi ide srednji budžet. Marijana, ide ti srednji budžet. Nisi zaslužila srednji budžet. Iskreno da ti kažem, nisi zaslužila srednji budžet, daću ti mali. Nisi zaslužila srednji budžet. Ajde ti, znaš što ja radim ružno. Marijana, imali smo svađu koja je bila katastrofalna. Aj, može sekund, brate. Ja s tobom ne znam ošte na čemu sam, ako ćeš iskreno da ti kažem. To što smo mi sad dobri i normalni, mislim da nisi uopšte, da nisi iskrena ni u jednom odnosu ovde, bilo kojem, ispadaš jako kvarno u nekim situacijama koje su bile. Ne znam što da ti kažem. Pokušavaš ovde da budeš nešto što možda i nisi. Tvoj odnos ljubavni je ovde kataklizma. Klasična kataklizma i žao mi je zbog toga. Jednostavno, već sam ti objasnio malo pre da ćeš dobiti mali budžet, zato što u nekih situacija si mi rekla jedna od najgorih stvari ovde koje su, mi je neko rekao ove sezone, imamo dobar odnos, ali si pokvarila odnosom ti koji si izrekla meni šta si rekla. Tako da, Marijana, od mene imaš mali budžet. Jako jadno. Nisam ti ja izrekla toliko ružne reči kao što su ti mnogi ovde rekli, pa si im dao veće budžete. Da, ali mnogi su se pokajali, tebe boli kurac za sve. Tako je, jest. Tebe boli kurac, neki se i pokaju. Pa normalno, posebno za tebe. Šta tebe? Pa posebno za tebe. E, pa vidiš, zato i dobiješ 2000. Namerno sam ovo sad uradio, dobio ona. Evo, ako Marijana mišljenje ima o nama. E, vidiš, to nije smešno. To si ti, to je tvoje mišljenje. I o meni i o bilo kojima, tebi je samo bitno ovoliko da kreneš da vrijeđaš i da pričaš najgore stvari. Marijana Zonjić, žao mi, ali to si ti. Tako je. Tako da, posebno za tebe, posebno za mene, to je tvoje, to si ti, Marijana Zonjić. Sa 2000 dinara sam dokazao da ćeš ući u uži izbor omiljenih osoba. Znaš?
Tako da... Znam ja to. E pa, da li znaš, ne znaš to, mene ne može da znaš. Ali kako sinoć se mene to komentarca, ali Dračan, Čačan, čemu... Ne znamo. Ali ja nisam, mnogo je ružno, jer ona kad nije imala šta da jede, dolazila je kod mene da me pita za hranu da bi tebi napravila sebi. Nemoj zebavati, a ja sto puta što sam napravila to. Ti gledaj svoja posla. Znam ja sve. Ti gledaj svoja posla, kako ti komentariš. Ne možem da kažem da nije bila dobra prema tebi, je i tekako bila dobra prema tebi, jes. Ja kažem da ćete čuti večer. Nebitno kakav god da je bila, ne zanima me. Sad sam joj dao 2000 dinara. Može samo ovo da završim. Dao sam joj 2000 dinara da vidimo kako Marijana mišljenje ima o meni. Odmah je krenula da vileni sa 2000 dinara. Jedna od djevojaka sa kojima sam ja najviše vremena ovde proveo. Ona je odmah krenula direktno u metu, boli me kurac za tebe. E, pa eto vidiš da znam da te boli kurac za mene. Pa ti to znaš odlično. Pa znam. Kako da ne? Odlično ja znam. Kao i tebe za mene. A, da. Reče Filip Car i ostade živ. Dalje, ko nije dobio budžet? Ajde da ovo... Čolak. Da.